Vreme i ljudi. Emisija Vreme i ljudi i ovoga puta sa vama, sa novim gostom. Meni je veliko zadovoljstvo da vam predstavim jednu mladu osobu, nekoga ko voli muziku, njome se zanima, ali i obrazuje druge. Bojana Sovi, inače instrument klavir, radi kao profesor na muzičkoj školi u Šapcu, muzičkoj školi Ljubinka Lazića u Bojki i u klubu Forte, ako se ne varam. Kreativni studio Forte u Novoj Pazovi. Bojana, dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Za sam početak našeg razgovora, ja sam ti već napomenula, pitaću te nešto što je mene zanima. Da. A to je, šta je za tebe muzika? Da, ja sam vam još i rekla odlično pitanje. Zaista muzika je svašta za mene. Muzika je, evo mogu reći ovako, s jedne strane i moj život. Muzika je nešto što, u čemu ja uživam, nešto što jako volim, što obožavam. Trudim se tu moju ljubav prema muzici da prenesem na svoje učenike, na svoje đake. Trudim se takođe to moje uživanje u muzici i tu ljubav da prenesem i na publiku. Recimo kada nastupam na koncertima, jer muzika je prosto nešto što može da vam ulepša mnogo život, s neke moje tačke gledišta, u nekim lepim trenucima tu je da vas razgali, da vas razveseli, da vam bude još lepše. Možda u nekim tužnim momentima muzika može da vam pruži i neku utehu, tako da je muzika prosto nešto što treba voleti i u čemu treba uživati. Verujem da je tako. A od kada si ti počela da se baviš muzikom? Pa krenula sam u muzičku školu sa svojih 9 godina. Inače, još kao mala, non stop sam pevala, igrala, znači, jako sam uživala u tome. I prosto su ljudi mojim roditeljima govorili, bilo bi šteta da je ne upišete u muzičku školu. Naravno, mama me pitala da li bi ti išla. Ja sam odmah prihvatila to. I često sam razmišljala, otkud meni baš to, da sam ja baš klavir htjela da sviram. Baš sam to razmišljala, rekao, kako to? Ali prosto kad se setim u tom trenutku, ja o drugim instrumentima nisam ni razmišljala. Nekako je bilo logično, kao idem u muzičku školu, pa naravno sviraću klavir. Tako da, eto, to je neko objašnjenje. Klavir je bio, otprilike, podrazumevao se kod mene. Kod tebe se podrazumevao. Da, da. A koliko se podrazumevalo i to da nastaviš dalje, pa da postaneš ovo što jesi, profesor muzike? Iskreno da vam kažem, u početku se to uopšte nije podrazumevalo. Ta muzička škola je za mene bila kao neko šire obrazovanje, eto, tipa išla sam na folklor, malo na balet, u muzičku školu da sviram klavir i tako dalje. Međutim, kako sam ja krenula u tu školu, prosto ja sam, roditelji su mi naravno odmah uzeli instrument. Ja sam po čitav dan vežbala, svirala. Meni je to bilo užasno zanimljivo sve. Sve te kompozicije. Ja sam odmah probavala, aha, kako to ide zajedno, leva i desna, aha, da probam ovu sama. Užasno me to sve zanimalo, tako da sam ja provodila po ceo dan svo svoje slobodno vreme za klavirom. Krenula sam da napredujem, da nastupam na koncertima, na takmičenjima i samo sam u jednom trenutku rekla svojim roditeljima da ja želim da idem u srednju muzičku školu i da želim time da se bavim. Eto, tako da. I tako si se opredelila za svoj životni poziv? Tako sam se opredelila. Videla sam da je prosto to nešto u čemu uživam, nešto što mi ne predstavlja neki napor. Sav taj rad koji, kažem, ima ga mnogo, meni predstavlja opet neko uživanje i shvatila sam da je to ono što treba da bude moj poziv, nešto čime treba da se bavim u životu. Dobro, kako je krenulo dalje? Kako je došlo do toga da ti upišeš akademiju, a zatim da svoje znanje prenosiš djecu? Da. Pa još kao jako mala, možda sa nekih 12 godina, ja sam upisala nultu godinu na akademiji. To je pripremna klasa za mlade talente, tako zvana, koja je tada postojala u okviru Novosadske akademije. Sada to, nažalost, ne postoji. Dakle, učenici nižih ili srednjih škola koji prođu audiciju za tu nultu godinu dobiju svog mentora, profesora akademije, s kojim sarađuju, pa ja ne znam, u toku polugodišta možda imamo 3 časa. Na kraju svakog polugodišta ili semestra polažemo ponovo ispit i
na tom ispitu se odlučuje da li smo i dalje članovi nulte godine ili ne. Ja sam eto sa 12 godina otišla na taj prijemni, položila, dobila sam profesora jednog Rusa, Jegora Čugajeva, i s njim je krenula fantastična saradnja. I nekako sam ja u toj nultoj godini bila sve dok nije došao trenutak da ja upišem akademiju. Malo sam i požurila, moram da priznam, i sa nižom školom, umjesto za 6, ja sam završila za 4. Srednju sam završila umjesto za 4, za 3. Malo sam ja jurila i sa svojih 16 godina sam upisala akademiju. Tako da nekako je to sve. Ovako ja sad kad razmišljam, meni je išlo nekako logično. Sve jedno iz jednog u drugo. Eto. Znači, sa lakoćom si to sve savladala? Sve je išlo sa lakoćom. Faktički, mene su svi profesori već sa akademije znali i već su znali da ja dolazim na prijemni i već su računali mene sljedeće godine kao budućeg studenta. Tako da to nije bilo tu nekih većih, kako da kažem, problema. Čega se posebno sjećaš sa akademije? Šta je ono što ti je ostalo kao studentu u sećanju? Sa akademije. Pa to su bili divni studentski dani, druženje, vežbanje, noću po akademiji, da. Inače, naša akademija u Novom Sadu je u jednom predivnom ambijentu na Petrovaradinskoj tvrđavi. Tako da onako malo je inspirativno ovako za sviranje, za vežbanje. Često smo onako pred ispite vežbali, kažem, po celu noć nekada, i to je nešto onako što mogu da se setim, pripreme za ta sva razna takmičenja, putovanja u inostranstvo, tako da zaista ima lepih momenata. Da, uspomena, da. Bojana, često pitamo, mi novinari, znaš kakvi smo radoznali, često pitamo ko su uzori. Evo, pitaću i ja tebe, možda je stereotipno pitanje, ali ili da li postoji neki kompozitor koga posebno voliš, koga najrađe izvodiš na sceni, i ko su ti uzori u svetu umetnosti kada je klavir u pitanju? Da, pa evo odgovorit ću vam prvo na ovo pitanje o omiljenom kompozitoru. Njih naravno ima više, ali evo ja ću vam sve potanko ispričati. Moj prvi omiljeni kompozitor kad sam bila mala je bio Johann Sebastian Bach. Ne znam zašto, to obično nije kompozitor kog vole deca, da? On je onako više ozbiljan i nekako je za starije, ja ne znam zašto, ali to je bio moj prvi omiljeni kompozitor još u nižoj školi dok sam bila tako mala. Interesantno da Mozarta nešto nisam volela, on je baš, što se toga tiče za decu, onako kompozitor i obično ga deca vole i sve, nešto nisam volela Mozarta, te kasnije sam zavolela kad sam odgledala film Amadeus, moram da priznam. Drugi omiljeni kompozitor se javio kasnije u srednjoj školi, to je bio Ludwig van Beethoven. Ti si birala stvarno dobre kompozitore. Ne znam zašto, nekako njegova muzika mi je bila tako nekako, pa kao da je mene pitao, tako sam ja razmišljala šta da napiše. Prosto nekako mi je ležalo, osjećala sam tu muziku i bilo mi je nekako najprirodnije i najprijatnije da je sviram. E, sada već kako sam starija, kako radim i u školi sa decom i kako već mnogo muzike i slušam i sviram, sada tu ima dosta kompozitora. Pa eto, nabrojat ću još par njih. Naravno, Sergej Rahmanjinov, Robert Schumann, Johannes Brahms. I moram da priznam, sad u skorije vreme javio mi se još jedan novi kompozitor. To je isto barokni kompozitor, ali mnogo manje poznat nego Johann Sebastian Bach. To je Jean-Philippe Rameau. Nadam se, mislim da je taj kompozitor malo nepravedno zapostavljen i nadam se u budućnosti da će se više svirati njegove kompozicije. A što se tiče, pitali ste me i za uzora. Pa mislim da ću sad, neću biti mnogo originalna, ali mislim da svakom pijanisti, odnosno pijanistkinji ženskoj, ja mislim da je uzor Marta Argerić, argentinska pijanistkinja koja zaista savršeno svira i tehnički i muzički, prosto. Eto, to je jedan moj uzor. Da. E sad da te pitam, kao laik odmah, da ti naglasim. Vidi ovako, kada ti kažeš ona tehnički svira i sve kod nje u pozitivnom smislu i kvalitetu. Mm-hmm.
kada ti izađeš na scenu. Da. I kada sedneš za klavir da sviraš. Koliko si opterećena samim partiturama i tehnikom, a koliko ti je bitno da osetiš ono nešto, onaj doživljaj koji onda čini mi se čini sklad. Tako je. Sada ću vam reći, jako, jako lepo pitanje, baš mi se sviđa. Svaki izvođač je donekle malo opterećen, što ste vi rekli, i notnim tekstom i ne znam, tehnikom i tako dalje, ali je poenta u tome da to ništa ne treba na sceni da se oseti. Najbitnije je preneti atmosferu publici, preneti to ono nešto, neki doživljaj, neku priču ispričati. To je najbitnije. Mislim da svaki, recimo to je kod mene onako neko opterećenje možda pre nego što izađem na scenu. Kad izađem na scenu, tu je onaj kontakt s publikom i prosto mislim da se tu čuje ko je kakav muzičar. Pričali smo i baš o tome. Malo pre sam te pitala, da i ponovit ću to pitanje i u kameru sada. Da. Dakle, pitala sam Bojanu kako publika nepogrešivo proceni da. Kada je neki umetnik folirant, a kada je istinski tako okružio je. Zadovoljstvo, jer nisu svi je obrazovani i kada je klasična muzika u pitanju, a tako i intuitivno predosev. Da, ja sam vam isto rekla, znači, kao, publika je kao i dete, kao i mala deca. Malu decu isto ne možete prevariti, iako su oni mali, oni ništa ne znaju i nemaju iskustva i ništa, ali nepogrešivo osete kad ih neko, ili nešto ko će ih prevari, ili ovako, ili onako, nešto, tako je i na sceni. Scena je prosto kao pod mikroskopom, sve se vidi jasno, nema laži, nema prevare, zato treba publici pružiti ono nešto, doživljaj, atmosferu, na tome insistirati uvek. A ne na tehničkim tim momentima, na partiturama, to je kući. Ono vežbanje, mada kažem svaki izvođač ima trunku malo se optereti, ali to što u mom slučaju nestane kad krene kompozicija. I krenu tonu. Da, tako je. Da. Koliko vremena provodiš vežbanje? Pa moram da vam priznam da sad u zadnje vreme trudim se svaki slobodan trenutak da vežbam to nekada bude 3, nekada bude 4 sata, nekada više, sve u zavisnosti koliko imam vremena zbog svojih obaveza u školama. Krenula sam da vežbam ponovo jer želim da završim svoju magistraturu koju sam upisala davne 2004. godine, ali baveći se pedagoškim radom malo sam sebe zapostavila. To sam osetila možda u neko zadnje vreme i rešila da to zaista promenim. Tako da sada puno vežbam, jeste mi naporno, jeste da puno radim na 3 mesta, ali već smo rekli da je to nešto što mene mnogo raduje, u čemu ja uživam, tako da nije problem. Kaži mi, kad uđeš u učionicu, kad imaš učenike, to da. Su male grupe, obično, je li tako? To je individualna nastava, znači jedan džak. Kako te doživljavaju oni, a kako ti njih? Kakav je taj odnos? Da. Profesor, učenik, ima li to onog klasičnog odnosa da. Ili je to sad već odnos? Pa mogu vam reći da je to više nekako, ja se trudim sa svojim učenicima da imam više nekako prijateljski odnos, da više nekako, da nema ono, jao, evo je sad ova strašna nastavnica, pa da se oni sad tu nešto plače. Gledam da ih opustim maksimalno, jer muzika je nešto lepo, nešto što treba da im se dopadne. Gledam da im prenesem tu ljubav prema muzici koju ja imam i gledam da im pomognem na svaki mogući način. Jako je lepo što je to sve individualna nastava, tako da svakom đaku mogu da pristupim onako kako njemu ja procenim da najviše odgovara. Tako da imamo prostora, jako se tu zbližimo, jako se tu sprijateljimo i drago mi je kada neki učenici bivši koji završe recimo nižu muzičku školu ili tako dalje, kada dođu, kada me obilaze, kada se posle vidimo, družimo i razgovaramo o našem zajedničkom vremenu i uglavnom su im lepe uspomene na muzičku školu i to mi je drago posebno.
Kaže mi, ti si postigla i neke vrlo zanimljive zapažene rezultate sa svojim učenicima, o čemu se... Pa evo sad najskorije, na što sam jako ponosna, to je takmičenje internacionalno u Rimu, Premio Plivis, tako se zove, i vodila sam dva učenika, to su Kristina Blažić iz Vojke i Marko Tišma iz Nove Pazove. I oboje su dobili prvu nagradu. Marko je nastupio u prvoj kategoriji, a Kristina u starijoj, u drugoj kategoriji. Marko je dobio 98 bodova od mogućih 100. Kristina za nijansicu manje, 95,33. Bila je oštra konkurencija, bilo je dosta takmičara iz Rusije, Italijana, naravno, bili su tu takmičari iz Poljske, iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine i tako dalje. To nam je bio prvi ovako, prvo neko takmičenje u inostranstvu. Dosta smo mi nastupali na takmičenjima po Srbiji. Međutim, prvo, a pokazalo se jako uspešno, tako da već imamo u planu sledeće godine da idemo u Pariz na takmičenje. Da, tu sam ja nastupala kao studentkinja, da, i tu sam isto lepo dobila prvu nagradu, pa nadam se da će... I kao pedagog da ćeš uspjeti... I da će kao pedagog, da, sad dobiti prvu nagradu sa đacima. Pa da. To je lepo, to je eto. Jako lepo. Znači da si uspešna kao pedagog? Pa eto, pokazalo se to. Meni je, kažem, uspeh to što su moji đaci zadovoljni, što se sa radošću sećaju. Čak i oni koji nisu, ne bave se više muzikom. To je neki uspeh, a ovo je baš posebno uspeh jedan. A tek će biti uspeh kada ovi moji sadašnji đaci budu profesionalni muzičari. Ja se nadam, ja se nadam. Ima nekog od tvojih učenika koji je krenuo u svet profesionalne muzike? Imam ja neke učenike koji su završili srednju muzičku školu i koji su upisali evo akademiju. Sada već jedna učenica mi je završila srednju muzičku školu i upisala akademiju. I nadam se da će se baviti muzikom, sigurno. Imam isto velike nade, naravno, za Kristinu Blažić i za Marka Tišmu. Mislim da će oni biti sjajni, sjajni muzičari, veoma uspešni. Imamo li, dakle, talentovane dece? Naravno, imamo talentovane dece na teritoriji naše opštine. Jako je lepo što deca sada imaju mogućnosti da idu u muzičku školu. Ranije su to bila istrujena odelenja, te ima, te nema mogućnosti i tako dalje. Evo sada sva sreća, sva ta deca imaju mogućnosti zaista da se isprobaju i da jednostavno bave se onim što vole. Da, da. Dakle, podsjećajte na tebe, jel da? Ti si tako počela sa onim što si volela. Jeste, jeste, tako da me podsjećaš. A kaži mi, da li planiraš, pošto si rekla da ćeš se pozabaviti malo svojim master studijama, da. Planiraš li neki koncert? Tako je, da, planiram svakako, pošto imam te neke u planu ispite sada u junu. Planiram pre toga da prostiram svoj program na par koncerata. Praviću 29. maja koncert u Vojki, u školi Ljubinka Lazića. I sigurno planiram ili u Nišu ili u Novom Sadu još na par mesta. Još nisam dogovorila, ali biće sigurno jedno, dva, tri koncerta sad u najskorije vreme. Koliko umetniku znače ti javne nastupi i koncerti? Koliko je to provera sopstvenih dostignuća? To umetniku znači najviše, u svakom smislu. Kao što ste napomenuli, to je neka provera sopstvenih dostignuća na sceni. Evo, malo pre smo rekli, sve se vidi, nema laži, nema prevare. Na sceni je sve jasno koliko šta izlazi, koliko šta još treba da se radi, koliko ne. S jedne strane to. S druge strane, neverovatno je koliko jedno muzičko delo sazri nakon jednog koncerta, nakon jednog nastupa. To prosto je neverovatno, ja ne znam to kako da objasnim, ali to će nam svaki muzičar reći. Jedno delo koje nikad nije odsvirano javno, nekako je nezrelo, nešto mu uvek fali. Čim se to jednom, dva put, tri put odsvira, delo nekako samo sazri i mnogo se bolje da svira. A s treće strane, pa svaki muzičar živi za taj javni nastup, da se mi ne lažemo. Mi to volimo, te javne nastupe. Aplauze. Da, aplauze, te javne nastupe. A kaži mi, koliko volite muzičke kritičare?
Pa dobre muzičare, muzičke kritičare, ja mislim da svakako volimo, jer uvek svaka kritika dobronamerna, dobra, mislim da je uvek poželjna i dobrodošla. Da. Dakle, može da usmeri... Može da usmeri, naravno, može donekle... mislim da je to uvek dobro čuti nečije mišljenje. Da. I kada izađeš na scenu, kada sedneš za klavir, šta tog trenutka imaš u glavi? To je nešto što me uvek fasciniralo i interesovalo. O čemu razmišljaš? Da li razmišljaš o tome nastupu trenutno, o tome šta sviraš, ili se jednostavno udubiš u partituru i u doživljaj i ne vidiš nikoga? Jer imam utisak da pojedini umetnici, kada su na sceni, publiku praktično ne vide dok ne završi. Da. Ja moram da priznam da ja imam uvek osjećaj da je publika tu, jer nekako volim da imam taj osjećaj nekako da publici ja nešto poklanjam, nešto jako lepo u tom trenutku i tu sam zbog njih. Da, volim da imam taj kontakt sa publikom, to se osjeti ko ima kontakt, ko nema. Volim tako da razmišljam, da sam u tom trenutku za njih i da im, eto, spremam nešto lepo, hoću nešto lepo da im poklonim. Nešto od mene, a to je naravno muzika. I pred sam nastup da razmišljam, pred početak razmišljam uvek o atmosferi, šta hoću da postignem. Naravno, uvek je to nešto zamislim, da li je to, ne znam, neka priroda, pa nešto, neki žubor vode, na šta me asocira ta muzika i tako dalje. Uvek prvo samo uđem ja u tu priču, tako je. I onda, naravno, krenem da sviram i uvek imam osjećaj publike i komunikacije s publikom. Baš nekako to volim tako da razmišljam. Ne znam, možda drugi. drugačije, ali eto tako. Trudim se tako i đacima pre ta takmičenja i sve. Jako je bitna i ta psihička priprema. Znači, nije samo, eto, mi smo uvežbali, spremili smo se, super, to sve. Međutim, scena je nešto, mora tu da ide psihička priprema. Tako da i sa njima dosta razgovaram i uvek pričamo o tome šta će misliti pred svaku kompoziciju, šta je bitno za svaku, šta žele da dočaraju, na šta da obrate pažnju. Ne znam, ovo je bitno jako da izaberu dobar tempo, znači da uvek u sebi otpevaju malo te muzike i tako da je pa atmosfera, pa tako dalje. Tako da, verovatno svako ima neki svoj način, a eto, moj je taj. Volim uvek da razmišljam kako je publika tu sa mnom. I još nešto što mene lično zanima, verujem da će i naše gledalce, kada sviraš jednu kompoziciju, jedno delo, da izvodiš ga na više mesta, evo sad smo pominjali različite gradove. Da li ga uvek doneseš na isti način ili ima razlike? Pa ja mislim da je nemoguće da ga uvek baš da donesem na isti način. Mislim da ima to je otprilike ista je postavka. Kao recimo neka predstava. I sad gostuju ovde, gostuju onde. Uvek je to ista postavka, ista je to priča, ali uvek bude nešto. Nešto se drugačije desi. Možda i publika negde inspiriše. Sve zavisi od raspoloženja i od inspiracije. Negde bude malo bolje, negde bude malo skromnije i tako dalje. Ali otprilike koncepcija je ista, osim ako s namerom nešto ne promenim. Aha, mislim, bolje mi ovde ovako, pa nešto promenim. Ali... Zavisi najviše od možda tako od... Inspiracije u tom trenutku. Da, od trenutka. Da. I šta Bojana Sobelj planira u narednom periodu? Pored koncerata? Pored koncerata, da. Pa planiram da završim magistraturu. Planiram i dalje da vežbam sa svojim đacima, da radim. Planiramo i dalje da nastupamo na takmičenjima, da se usavršavamo. E sad, posle magistrature možda planiram i doktorske studije, to ću videti. Da li ovde u Beogradu ili negde u inostranstvu, to ćemo još videti. To još ne znam, ali eto, za sada kažem da završim magistraturu, to planiram i eto, Pariz nam je takmičenje sledeće godine u aprilu. I tako, eto, to su neke, možda dve, tri tačke. I nadam se da ostaneš ovako vesela, puna osmeha, optimistična, jer očito je da taj optimizam i tu pozitivnu energiju prenosiš na svoje učenike, čim oni postižu tako dobre rezultate.
Pa ja se nadam da je to, da, da, da. To je veliki stimulans. Da, da. Jer treba znati preneti pozitivnu energiju. Tako je. Ona je nešto što je Boži da, što je rekli. I mnogo je stimulativnija nego kad je neko puno tako je, tako je. Ja se slažem. Ja se slažem, pozitivno mišljenje. Jednostavno i da prosto volim da deca u tome uživaju, da im je to lepo. Ne volim ništa na silu, ništa da ih teram, da ih forsiram, jer prosto to sve što je na silu, rekli smo na sceni, sve se vidi, sve se zna. Tako, dakle, da. Kao profesor si da. Taktična i tolerantna. Pa može se reći, jeste, tako je. No, ja verujem da imaš i određene zahteve, naravno, jer ne bi bilo rezultata da ne postaviš zahteve. Naravno. Naravno, naravno, da postoje zahtevi. Radim uvek na principu dogovora, dogovaramo se šta nam je u planu, eto, to i to takmičenje, takmičenje je tad i tad, ja kažem, ok, takmičenje ne znam u aprilu, sve kompozicije se moraju znati na pamet u decembru, 1. decembra. Eto, recimo, to je jedan od mojih zahteva. Znači, do 1. decembra, ako znamo, idemo na takmičenje, ako ne znamo, ništa. I gotovo. Tako je. Jer prosto posle imamo vremena da se spremimo, da odradimo sve i ovaj i onda nam je nekako i taj uspeh zagarantovan, mislim, s jedne strane. Da, očigledno da je taj pedagoški rad ima određene faze i etape koje se jest. Moraju poštovati jest, i koje jest. Onda daju rezultate. Jeste, jeste. Prvo je, mislim, da se nauči taj tekst, da se savladaju te kompozicije, onda posle da mi to lepo uradimo, da doteramo, onda je ta faza prosviravanje i to pričala sam na koncertima, prosto delo odmah sazri kad se odsvira jednom, dva put, tri put, a onda posle tek ide takmičenje. I imaš li nekog učenika koji je posebno talentovan, koga ovako možeš da izdvojiš? Da. Pa ja bih izdvojila, evo pričali smo stalno o njima, to su mi Kristina Blažić i Marko Tišma. Kristina je 5. razred muzičke škole. Jako je Kristina talentovana, uporna, ambiciozna i ona prosto nekako zna šta hoće. I muzika je jako zanima i voli. I Kristina kaže, jao, mene to samo zanima, kad bi mogla da ne idem ni u školu, ni ništa, samo da vežbam. Da. Tako da, tu je i Marko Tišma. On, Marko ima 10 godina i već kao tako mali, eto, i osvojio i u Rimu prvu nagradu i sve. Marko je užasno šarmantan, užasno talentovan, on je scenski tip, onako... pred publikom baš dobije specijalnu inspiraciju, onako, da, da, to se već vidi i u tako malim, da, mali showman, da, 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 koji obavezno već od prvog takmičenja, on je već sa 6 godina je nastupao na prvom takmičenju, rekao svojim roditeljima, ja ne izlazim bez leptir mašne. Tako da je pravi scenski tip i to je jako dobro, to je jako dobro. Da, to je nešto što ga... To je nešto što mu je veliki, veliki, veliki plus. Veliki plus je onako je takmičarski duh i jako voli da nastupa, jako voli scenu, užasno je šarmantan, prosto živi za to. A Kristina jako voli muziku i jako je veliki radnik, jako se trudi, izuzetno je talentovana, virtuozna, spretna i tako dalje. Dobro, ti kao profesor si zadovoljni njima, oni zadovoljni tobom, očigledno čim napreduju i postižu neke rezultate. Meni je bilo drago što smo razgovarale. Meni takođe. Želim ti da nastaviš ovako sa puno osmeha i entuzijazma da radiš, da tvoji učenici postižu još bolje rezultate i veliko je zadovoljstvo što jedan mlad umetnik i čovek kakav si ti je posvetila sebe i svoj rad mladima. Dakle, prenosiš svoje znanje, a to je jedan poseban dar koji ja izuzetno cenim. Hvala ti na razgovor. Hvala vama puno. Vreme i ljudi.